Prvi dani februara više podsjećaju na prolećne nego na zimske. Ekstremno toplo vreme za ovo doba godine i vikend koji je za nama mnogi su proveli u prijatnoj šetnji. Ipak stručnjaci upozoravaju da proleće u februaru smeta hroničnim bolesnicima, ali i zdravim osobama. Tačno je da ovo vreme nije dobro vreme. Dobro. Nije dobro za nas starije ljude i nije dobro za mladu decu. To su te populacije koje su najosjetljivije. Zbog toga stariji ovih dana mogu osjećati nesanicu, malaksalost, nervozu i oscilacije u krvnom pritisku. Sad smo svi bolesni nekako kad je taj prelaz temperature toplo-hladno. Ne odgovara, ili da? Pa ne, ni nam odraslima, ni deci pogotovo. Uvek je bilo snega u ovo vreme, uvek. Jel nedostaje snega? Pa nedostaje, boga mi. Malo ćemo do Divčibara da vidimo da ga ima tamo. Ne prijami ni fizički ni psihički, deca se razboljevaju, virusi haraju, mislim to je ono što je najveći problem zime bez snega i tople zime. Pa ne osjećam se loše, ali valjalo bi da sve ispoštuje svoje, tako da i vreme ispoštuje svoju temperaturu. Da zima bude prava zima. Da, upravo to. Ovakve vremenske prilike i visoke temperature pogoduju širenju virusa, zato bi svi, a naročito osetljive grupe pacijenata, trebalo da se pridržavaju saveta lekara. Najvažnije je izbjegavati koliko se to može neke skupove, neka druženja u većem kolektivnom. Na kraju krajeva i kultura je osnovna, da ako ja imam neki naziv, da vam ne dođem u goste na kafu, pa da vam onda prenese čitave porodici sve one moje viruse. To je osnovno jedno vaspitanje, ako nisam drugo. Izbjegavati, znači, takve neke stvari i na kraju krajeva koristiti sezonsku hranu. Ima je u mnogo čemu drugo vitamina, jako puno vitaminska hrana, jako puno tečnosti. Najvažnije je da se simptomi virusa prepoznaju na vreme. Fika im se zadesi bilo šta povišena temperatura ili bilo šta drugo, a ne vodi računa. Izađe go, juče je bio dan, vidite, kao prolećni dan. I onda izađu u majicama, raskomote se i dolazi do tih preklada, dolazi do mnogo čega drugog. Znači, nema niko naviku da se javi lekaru. A uzimati lekove na svoju ruku, uzimati ili uzeti pola kilograma belog luka i pojesti i onda zasmrdiš i samog sebe i svu okolinu oko sebe, nije to način svega to. Ne treba praviti paniku. Uzimati sezonsku hranu, redovnu terapiju i kontakt radi informacije sa lekarom. I slušati svoj organizam, slušati svoje telo. Kako ti ono kaže, tako se ti u toj meri ponašaj. A uobičajeno vreme za ovo doba godine i pad temperature možemo da očekujemo sredinom nedelje.